legendarni trener Crvene zvezde sa kojom se popeo na krov Evrope Ljupko Petrović i njegov asistent Alentu Pajić rade zajedno u bugarskom Liteksu iz Loveča. Boravak u Pirotu i polaganje Alena Tupajića za najviše zvanje UEFA profi licencu iskoristili su između ostalog da obiđu i jedan od treninga škole fudbala United. Osvedočeni prijatelji Pirota sa mnogo strpljenja fotografisali su se sa klincima i njihovim roditeljima i ispratili trening. Neki moji početci su isto krenuli tako sa mojom školom u Beogradu. Andrej, eto, vezani smo malo da kažem i nekim porodičnim stvarima. Njegov otac i njegova majka su se družili sa mojima kad su ovdje igrali, tako da i njegov otac isto bio odličan fudbaler. On je nasledio, a Andrej je bio meni 2019. godine pomoćnik u fudbalskom klubu BSK Borča, Srpska liga Beograd. Tada smo prvi put i radili zajedno, bili su fenomenalni rezultati. Cijele godine smo bili, bukvalno smo držali prvo mesto i jurili smo se bukvalno da uđemo u drugu ligu. Evo, došao sam malo da se udostojim i da mu poželim sreću sa njegovom privatnom školom. Mislim da će posle ovoga ovo buknuti u Pirotu i on zaslužuje i svi ovi momci što rade sa njim zaslužuju punu podršku. Lokalna samuprava se trudi da bez favorizovanja stoji za svih klubova i sportskih školica u gradu. Pa to je obaveza naša. Mi smo tamo izabrani i postavljeni zato da bi pomagali ljudima. A sport je nešto najljepše što može se desiti, naročito mladim ljudima. Znači, ovu decu, milina ovo gledati se ovde. Da nije njega, da nije gradonačelnika, da nije direktora sportskog centra, mi zaista ne bi imali ove ljude danas da dočekamo. Kad smo dolazili malo pre sa Alenom, pitao me gde je stadion kroz šalu. Prosto nije mogao da veruje da šta se sve promenilo u odnosu na ranije godine kad je trenirao, kad je bio ovde fudbaler. Za kraj poslušajte i reči legendarnog Ljupka Petrovića, genijalnog fudbalskog stratega koji je proputovao ceo svet i fudbal ima u malom prstu. Evo, ova deca ovde neće nikad pucati iz pištolja, neće nikad jedan drugi da povredi. Ovde se obrazuju kultura i sport. Uvek su bili zajedno. I što više škola u tom pogledu bit će dobro za fudbal srpski, jer će polako da se obnovi. Za kraj poruka za roditelje. U Pirotu mogućnost izbora postoji. United, neka druga školica fudbala, sport ili neki od brojnih klubova, na vama je da izaberete. Važno je da se deca bave sportom. Garancija da će biti vrhunski sportisti nema, ali je sigurno da će biti bolji ljudi.